I upravo sa pričom o deci počinjemo i našu narednu priču koja je posvećena deci, posvećena lepoj reči, posvećena knjizi. Imam veliko zadovoljstvo da u studiju pozdravim Natali Stanković. Dobro je znamo upravo iz obrazovanja, ali je znamo i kao pisca za decu. Natali, hvala na vremenu. Eto, nekako su se konačno slopile kockice da se vidimo ovde u studiju. Bilo je dogovora da radimo to kroz uključenje, a povod je jedna sjajna knjiga, po Boga mi kapitalno izdanje, Fanto, Ludorije jednog neobičnog psa, je li tako? Da, hvala vama na pozivu, dobro jutro svima. Pa jeste jedno izdanje kome sam se radovala, to je ono što želim da kažem, i ono što ovo izdanje čini posebnim jeste da je prosto roman koji je ilustrovan. Znači, Vladimir Mančić je tom Fantu dao takav karakter da zaista kroz ilustracije čak i ono najmanje dete koje možda ima 3-4 godine može da vidi šta se u stvari dešavalo u knjizi. Knjiga jeste delo jednog konkretnog autora, ali kasnije dok je, da kažemo, ona u onoj punoj pripremi, tu se još mnogo ljudi uključi, da kažemo, ko je izdavač. Napomenuli smo ilustratora koji je odradio fantastičan posao, kasnije ćete imati prilike bar, da kažemo, vidite kako Fanto izgleda, ali naravno i danas kroz upravo našu priču o ovoj knjizi. Pa, Sonja Žikić je urednik ovog izdanja i sa Sonjom sam jako puno razgovarala o psima, pre svega ona čuva psa, i mnogo toga sam od nje saznala što se tiče života jednog kućnog ljubimca i kako on treba da živi u jednoj porodici. Tu mi je mnogo pomogla u tom razgovoru. Inače, Pi Press je izdavač, za urednika je Dragana Pejić Ranđelović. Kompletna ekipa je radila, zaista mnogo ljudi, znači oni koji su sve to sklapali, štampali, zaista beskrajno im hvala, jer ovo ne bi izgledalo ovako da je samo tekst, naravno. To je timski rad i stvarno su odradili jako dobro taj posao. Koliko dugo je nastajao Fanto? Mi smo malo čas pred uključenje pričale upravo nešto na temu epidemije. Ona je donela mnogo toga lošeg, naravno, ali je donela i mnogo toga dobrog. U stvari, tu smo negdje svi zavirili u sopstvenu dušu i onda smo, mnogi su uspjeli da neke svoje neostvarene želje i ostvare, u stvari pokrenuli se na neku akciju, je li tako bilo i sa Fantom? Pa, Fanto je pre nekih 10 godina nešto, imali smo neku priču sa slikovnicama i onda je izašle su njih 6, nakon toga je usledila neka pauza, prosto nekako to nije išlo i onda je došla korona i onda zaista zavirili smo nekako u sebe i spoznali smo da je porodica osnova svega i da mi kada dođe tako neko vreme, prosto imamo samo ono najbliže okruženje gdje nam je potrebna i ljubav i podrška, gdje mi 24 sata smo sa nekim ljudima, prosto ih nekako upoznajemo, prihvatamo njihove mane, njihove vrline i nekako mislim da je to osnova i ove knjige i ovog, ako mogu da kažem, romana za decu, gdje u stvari sam Fanto spoznaje koliko je značajno biti ono što jesi, potpuno autentičan, otvoren, onakav kakav si i da te ljudi prihvate. Mislim da je to najveća ljubav i najveća sreća u životu generalno, tako da i imamo devojčicu Tinu koja raste zajedno sa Fantom, gde ona u stvari i uči tako nešto, učeći Fanta, vaspitavajući Fanta, da kažemo. Kada je knjiga izdata, kada je izašla iz štampe? Knjiga je izašla neposredno pre nove godine, to je negdje novembar, decembar mesec, međutim polako idemo sa promocijom, sa reklamom te knjige, prosto da vidimo kako će deca da reaguju, oni su ipak najbolji kritičari i najbolji ocenjivači. I kakvi su onako prvi utisci, pretpostavljam da ih imate već sad? Pa sa izdavačem se vrlo često čujem, on kaže da se to jako dobro prodaje, da to ide, da deca vole, da čitaju. Ja recimo sa svojom decom, kad kažem sa svojom decom, mislim sa decom sa kojom radim, vrlo često pričam i vidim da im se jako sviđa i ponavljaju ono što je Fanto radio, ono što je Tina radila, kako to treba sa kućnim ljubimcem, hoćemo li kupiti kućnog ljubimca, šta treba da radi dete kad ima kućnog ljubimca i da li je to samo igračka ili to ipak živo biće sa svim svojim osjećanjima, manama i vrlinama kao i mi na kraju. Koliko je, da kažemo, to negde i olakšavajuća okolnost što ste prosvetni radnik i što radite sa decom? Koliko ste u stvari mogli korisnih informacija, a koje su vam, da kažemo, negde utopljene u tekst,
mogli da izvučete od njih? Da li je to negde olakšavajuće okolnosti? Jer, eto, na primjer, imamo sjajne izdavače i sjajne pisce za decu iz Pirota. Tu je i Maja Cvetković-Sutirov. Da, da, i ona je prosvetni radnik. Ona se sreće sa decom. Mislim da taj kontakt, u stvari, sa najmlađima je i iskren i tu može mnogo toga da se dobije, a vama da bude od koristi. Pa, mislim, generalno sigurno da služi. Mislim, ja 30 godina radim sa decom i u obrazovanju i van obrazovanja. I prosto, kad ste vi u interakciji sa decom, mnogo toga što date, dosta toga i primite od njih. Jednostavno se to negde utopi i to jeste neka sinergija onog što smo mi možda se spremali za taj posao, a s druge strane, smo radili sa tom decom, imamo tu konekciju i prosto nekako to ide verovatno iz svakog čoveka ko voli decu i ko se bavi decom na bilo koji način. Mnogo je značajno da deca čitaju, čini se da deca Pirota to dobro rade, nekako dobijemo i dobre informacije povratne iz biblioteke i da u stvari to učenje i to aktivno učenje i udruženje sa knjigom je još od predškolskog uzrasta. I koliko je to negde značajno da oni kasnije budu dobro, da ih dobro modelujemo i pripremimo za život. Žive u eri tehnologija koje imaju svoje prednosti, ali imaju i mnogo svojih mana. Vi to isto znate. Radili ste u online varijanti u tokom epidemije. Pa mislim da deca koja čitaju kasnije razmišljaju. Umeju da misle, to je ono što je bitno. Tehnologija nudi svoje prednosti, međutim nudi otuđenje. Ovde sa knjigom mislim da se deca povezuju sa junacima i negde na podsvesnom nivou i vrlo kroz igru, kroz jedan nametljiv način uče u stvari da spoznaju neko drugo ljudsko biće i prepoznaju psihološke karaktere i profile ljudi sa kojima se kasnije sreću. Mislim da mnogo bolje procenjuju i situacije i ljude zato što u stvari uče ko je čovek i kakav čovek može da bude. Mislim, da književno zaista daje jednu široku lepezu profila ljudi s kojima se dete kasnije u životu sreće. Šta kažu vaši najbliži ljudi sa kojima ste u kontaktu? Šta kažu za knjigu? Pa, znate kako, to je ono kao, juče sam gledala Mirjana Bobić, moj Simović je najavljivala svoju novu knjigu, pa ona kaže, mami sam najpametnija, ne znam, ovo se, moji najbliži naravno kažu da je to jako dobro. I sviđa im se ono što sam imala dok sam pisala i mislim da svako ko piše, prosto ima neke ljude kojima podeli onaj rukopis dok je u fazi stvaranja. Moja sestričina, recimo, moja sestra, moja kuma. Znači, je objektivno mišljenje, tako da. To je objektivno. Međutim, moja sestričina je imala, mislim da je jako dobro procenjuje i ona je kritikovala i to mi se jako dopalo, dok moja sestra, mislim, ona je sestra, jel, to je najbolje, moja kuma je isto imala jako dobre povratne informacije i naravno Sonja koja je iščitavala to i sa kojom smo neke stvari možda menjale koje sam ja previdela, jer to prosto, ja mislim da se to podrazumeva, ona kaže, ali nigde nisi rekla. Tako da je to jedna velika pomoć i jedna velika podrška i podsticaj da se piše. I mislim da to svako ko piše radi. Jel možemo da dajte knjigu da mi pokažemo našim gledalcima i ono što je negde najbitnije, knjiga je, idemo ovako na drugu stranu, evo kolega će sa ove strane da prikaže Fanta i presladak, da li će knjiga doživjeti neku svoju pirotsku promociju, bilo bi dobro. Bilo bi dobro, ja se nadam, mislim da izdavač već planira tako nešto, tako da se nadam da ćemo uskoro se vidjeti i na promociji. Da, Fanto je predivan, stvarno jedno fantastično izdanje, ilustracije su božanstveni, veliki pozdrav za Vladimira Mančića, odradio je lavovski posao. Da, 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 sjajno. I vidimo se na promociji i da čujemo u stvari kako reaguju i čitalci. Kako reaguju, pa mislim da su oni ipak najbolji ocenjivači svega. Da, najmerodavniji, da. Hvala Natali na vremenu. I mnogo uspeha, pretpostavljam da će se možda već sada krčka nešto novo. Koliko stvari ovo može da bude ovakav jedan uspeh, može da bude dobar vetar u leđa za neko dalje pisanje? Pa jeste, jeste. Znači, rađuju se ideje, međutim negdje ideja mora da sazri, da ona uhvati koren pa da to krene da se piše, ali ima izgleda da će biti i novih stvari. Hvala još jednom. Hvala vama na pozivu.